Ćao, ja sam Mimi Mercedes, a vi gledate 10 stvari bez kojih ne mogu. Prva stvar bez koje ne mogu je naravno mobilni telefon. Ne znam da li treba da objašnjavam zbog čega, zato što opored toga što ja ide sav posao se radi preko njega, sada meni je onako, to bih mogla i preko kompjutera, ali mi je mnogo važnije za druženje, za komunikaciju, što je bukvalno meni ono, ne znam, srž života i bez toga stvarno najviše ne mogu. Druga stvar bez koje ne mogu je maska za telefon, što je već postala bukvalno fora među mojim pratiocima, malo me zezaju za ovo što nosim masku na preklop kao za bumere, ali i meni je kao baš stalo do toga da mi stvari budu u dobrom stanju, onako jako pazim na stvari, bitno me budu očuvane i to mi je prioritet definitivno, tako da imam ovu bumersku masku za telefon i ovdje imam i za karticu mjesta i tako da podjednako ne mogu bez nje kao bez telefona. Druga stvar bez koje ne mogu su pare, možda to ipak na mjestu broj 1. Simbolično ćemo ih predstaviti ovim dolarom koji se nosi za sreću u novčaniku, to isto imam. Mada kada sam ga prethodni put nosila, ukrali su mi njega zajedno sa 100 evra koji su bili sa njim, tako da nisam sigurna koliko mi donosi sreću, ali nema veze. Evo, nabavila sam drugi vrlo brzo posle toga pa ćemo vidjeti. Treća stvar bez koje ne mogu su kola, moja Astrica, za sada. Definitivno sam se toliko stopila sa kolima, ne mogu zamisliti više život bez kola. Sad sam se posle dugo vremena vratila u Beograd i bukvalno ne može se naći taksi i poludeću od toga i uvek mi trebaju kola. Iako je naporno i što se tiče gužve i svega, ali definitivno ono, ne mogu više zamisliti kako je to nemati svoje neko prevozno sredstvo koje je uvek dostupno. Znači, četvrta stvar bez koje ne mogu su naočare za vid, zato što imam neku kao tu školsku dioptriju, ali ne mogu da vozim kola bez njih, mislim ne osjećam se uopšte bezbedno, ne vidim tako nešto na daljinu, sve mi je mutno i to. Evo, nisam mogla prepoznat Miho kada smo dolazili ovdje, tako da naočare za vid definitivno, zato što sada ih stavim, da mogu da lepo vidim, nisam ih stavila, se ne isprljaju od šminke dok se ne snime. Idemo dalje. Peta stvar bez koje ne mogu je ova gumica za kosu, konkretno ova, zato što jako je teško naći gumicu koja se baš savršeno rasteže da drži onako kvalitetno kosu. Ova se baš onako prepolovi dovoljno puta da mi napravi punđicu koja mi je savršena ili rep, tako da ovo su neke gumice za kosu kod Kineza koje, bez kojih ne mogu definitivno. Uvijek mi je ovako na ruci, čak i u nekim bitnim ili svečanijim prilikama uvijek mi je ovako vidi gumica na ruci, tako da sam shvatila bez nje definitivno ne mogu. Šesta stvar bez koje ne mogu su ovi cirkoni ušima, znači bez njih toliko ne mogu da ih nisam ni skinula da ih donesem ovde, zato što sam bila u fazonu, totalno mi drugačija glava izgleda bez njih, znači nosim ih i kad spavam i kad se kupim i sve, ne mogu bez njih. Sedma stvar bez koje ne mogu je labelo, znači sve jedno mi je koje, uvijek imam neko drugo, ali moram da imam labelo pri ruci, inače imam neki trip da su mi dehidrirane usne i to me onako uspaniči. Osma stvar bez koje ne mogu je voda, iako bi možda mogla bude prva, zato što od kad sam počela redovno pijem vodu, moj život se promenio, reklama za vodu. Ali definitivno ne mogu duže vrijeme da provedem da nemam vodu kod sebe, to me, što sam malo pre spomenula za labelo, kada me uspaniči osjećaj dehidriranosti, definitivno uvijek moram da imam vodu kod sebe i da to sve bude kako treba. Deveta stvar bez koje ne mogu je neka zanimljiva torbica. U svakoj fazi svog života i menjanja i izgleda i svega ono kao u životu, uvijek imam neku torbicu koja mi u tom trenutku simbolično predstavlja sve što se u tom trenutku dešava, tako da sada je to čupava kravica torba, tako da nadam se da je jasno kakav život trenutno živim. 10. stvar bez koje ne mogu, to sam uzela da predstavim kao nešto bez čega trenutno ne mogu, zato što zapravo baš mogu bez mnogo stvari, kao mislim da ne mogu zapravo bez kao 2-3 stvari odavde stvarno, ali evo 10. stvar je jamb. Nije loše za to. Trilink šestica, zamislila sam jamb dobila iz ruke koliko je bilo hot. Ovo je bilo 10 stvari bez kojih ja ne mogu i nadam se da vam je bilo zabavno. Ćao!